O slatkom životu, poštovani gledalci, u narednim minutima, Dragana Vojvodić, moja gošća, dobro jutro. Dobro jutro. Je li inače kod vas sladak život uvek ili samo u butiku kada radite sa mladama? To je nešto najljepše kada čovjek može da doživi, da mu dođe mlada i da odabere venčanicu. Mada su one malo neodlučne, konkretno kad sam ja bio mladoženja, mi smo tri puta išli, nikako nismo mogli da se odlučimo. Jel su mlade neodlučne? Pa, u suštini jesu, ali kada ih dočeka neko stručan, onda se veoma brzo odluče. Postoji neki trend svake godine ili je to klasično da je ta venčanica? Postoji trend, postoji. Naravno. Evo, konkretno ove godine je trend čipka. Znači sve što je od čipke, to je trend. Posebno bih naglasila venčanice sa otvorenim leđima i da su kompletno odrađene od čipke i naravno uzane. Jesu mlade, kada probaju, zadovoljne, nezadovoljne, možda malo viška kilograma, sve to malo sakrije. Sve se to sakrije, istakne se ono što je vredno na njoj, sakrije se ono što ona želi da sakrije, tako da u svakom slučaju ja radim venčanice ručno, tako da po želji, po meri devojke koja mi dođe u lokal, tako da u suštini u dogovoru sa njom sakrijemo ono što ona želi. Dolce Vita ili sladak život u Beogradu se nalazi, na Novom Beogradu se nalazite? Na Novom Beogradu jeste, kod tržnog centra Piramida. Ne znam koliko smemo da kažemo. Smemo, da. Znači, sve mlade mogu da dođu, a i maturantkinje. Tako, evo, zadnjih par godina dolaze devojke i pitaju da li radimo i haljine svečane za mature. I ja sam nekako sve izbegavala da krenem i to, nekako mi je bio fokus venčanice, ali evo od ove godine mogu da se pohvalim da smo uspešno krenuli i sa izradom haljina za mature. Također bih naglasila haljine za svekrve buduće, za tašte, za kume, eto, to je to. Znači, sve kada su žene u pitanju, sada muškarci baš nešto ne, moraju da se snalaze. Muškarci nek se snađu na drugom mestu, ali za gospođe i gospođice svega ima kod mene. Tu su i detalji, ogrlice, minđuše, naravno, cvetići za kićenje svatova, svašta nešto ja tu imam. Kompletan program. Jeste. Kažite mi šta trenutno imate u butiku, u prodavnici, kada su venčanice u pitanju. Veliki je izbor, nešto ćemo kasnije pogledati. Veliki je izbor, dosta je tu modela prošlogodišnjih koje su još uvek, tako reći, aktuelni, ali svaki dan se izradi neka nova. Kad završimo neku novu, otpočnemo o sledeću i tako da uvek imamo nešto novo. Kada su ideje u pitanju? Ideje nailaze non stop. Samo nam treba više mladi. Jeste, to je da treba više da se udaju. Kada dođu, imaju neku primedbu, jel izlazite u susret, jel možete da uopšte izađete u susret? Ja se trudim maksimalno da izađem u susret svakoj devojci. Postoje stvari koje one traže, ja im otvoreno kažem da li to mogu da ispunim ili ne. Na kraju krajeva, svako ko želi to da proveri može da vidi na Facebook stranici Dolce Vita Venčanice komentare svih devojaka koje su bile moje mlade, utisci. Šta pišu i šta kažu. To je jako zanimljivo, to sam video da jako puno utisaka ima. Jako puno utisaka, lepih utisaka. Evo, situacija jedna preključe je bila devojka koja je izlazila iz lokala, grli me, ljubi me i kaže ulepšala si mi život, deo života u stvari, jer sam bila baš lepa na venčanju. A u tom trenutku je ulazila druga koja tek treba da se spremi za venčanje i kaže meni, evo ovako, odlučili smo, 90% smo završili jer vidimo situaciju, aj sad samo da nađemo haljinu. Jel dajete neke popuste kada je kupovina u pitanju? Naravno, da. Popusti su uvek aktuelni. Opet sve zavisi od toga šta devojka traži. Da li uzima samo venčanicu ili uzima kompletan aranžman, što se kaže. Tako da u svakom slučaju možemo sve lepo da se dogovorimo. Venčanice mogu i da se kupe ili samo iznajme? Mogu i da se kupe, mogu i da se iznajme. A mogu da se iznajme i za to, da kažem, prvo nošenje. Znači, vi dođete, kažete šta hoćete i odaberete čipku, model, sve odradimo, sve po vašim merama i vi iznajmite. Znači, uopšte niste u obavezi da je kupite. Postoji iznenađenje, neki pokloni i o tome se razmišlja? Pa, naravno, uvek postoje neki pokloni. Ja bih evo ovom prilikom poklonila tri devojke koje se prve jave na vaš broj telefona. Eto, dobit će 10% popusta od mene. Lepo. Dolce Vita na Novom Beogradu, poštovane gledateljke, javite se, dođite ipak dođite same, nemojte da vodite mladoženje, pošto to sati isprobavanja, to nema kraja kada se tamo dođe i opet su neodlučne, pa onda opet dođu i se dešava to. Pa dešava se, ali u suštini onako, znaju današnje mlade tačno šta hoće i šta neće. Da im život bude sladak, da dođu. Da im život bude sladak i da dođu da
se spreme u Dolce Viti. Dragana, hvala lepo što ste bili moja gošća. Nema na čemu, hvala tebi što si me pozvao.